6. Profesionalni izazovi karakteristika su poznatih ličnosti. U ovoj emisiji saznaćete kako se jedan pevač narodne muzike snašao u voditeljstvu, koje planove kuje pevačica i vlasnica jedne popularne kafane, kao i šta zvezde rade u slobodno vreme. Ne vežbam ga, nego sam sad stegla za snimanje. Pipnite, slobodno voditeljka može da pipne. Sve okej? Okay? Šetamo se tako. Ona traži mužjake, a ženke. Neće ti ništa, nema. Samo nemoj da gledaš u oči, znači sve neće ti ništa. Pa vrsne pevače, to očekujem. Ja očekujem da će biti dosta dobrih kandidata koji će normalno zadovoljiti sve kriterijume. Mislim da će ova godina da bude ono što se kaže možda i jača od prošle godine. Dragan Kojić Keba dobio je priliku da iskusi čari voditeljskog posla u emisiji Veče sa. Da li se i kako pripremao za ulogu voditelja, kao i koji od kolega je ugostio to veče, saznaćete ako ostanete sa nama u narednim minutima. Ne mogu ti ja pomoći, nije to u mojoj moći, nek ti dragi Bog podari boljeg nego ja. Grandiozna kamera prisustvovala je snimanju emisije Veče sa, u kojoj je ovoga puta Dragan Kojić Keba imao zadatak da se ostvari u ulozi voditelja i prikaže retrospektivu svoje muzičke karijere. Uvek profesionalan i zahtevan, Keba je imao jednu zamerku pre početka intervjua. Prvo upalite svetlo na kameri, posle izgledam kao čudovište. Gde je svetlo? Zašto ne radi? Je li to kriza ili o čemu se radi to? O njegovoj profesionalnosti i želi da sve bude do tančina perfektno, govori i činjenica da se pred emisiju dobro pripremio. Napisao sam košuljicu i to, međutim, kad je na sceni, uvek dođe do nekakvog pomeranja, međutim, ja sam spreman, uvek sam navikao na eventualne iznenađenja. Znači, snađi se u datom momentu i to uvek bude simpatično. A da sam pisao šta ću da pričam, ne. Jednostavno, to ide odavde, i iz srca i iz glave kad pričam, a kad pevam ide samo iz srca, onda glava ne razmišlja ništa. Nadam se da ću se lepo snaći. Da će dikcija biti ispravna i čista kao kad pevam. Kako bi snimio emisiju, Keba je morao da propusti utakmicu svetskog prvenstva u fudbalu, koja je te večeri igrana. Sa prostora bivše Jugoslavije navijam za Bosnu i Hercegovinu. Na drugom mestu je Hrvatska, na trećem mestu je Brazil, ali nekako mi sve govori da je Nemačka sigurno u finalu. Do sad su pokazali najviše. Zanimalo nas je kako će izgledati Kebino spremanje pred izlazak na binu. Pa sad ću prvo da se obučem, ali nemoj da me prati. A možda me prati, nije problem. Pa će ovo lepe šminkerke me našminkaju, da me doteraju, mada nisam ni ovako loš. Jel? Če si ti spodnula na polju, skinula bih svoju košulju. Zima, zima, meni leto je, kada sam uz tebe. Naš domaćin u emisiji ugostio je neke od svojih kolega i saradnika. Možda rada nekima deluju usplahireno, nesigurno i tako. Ne, to je njena narav i zbog toga mi se dopala. To što ja prebacujem kosu, to što se ja smejem stalno, možda on to objašnjava kao neku usplahirenost, što zapravo tako i izgleda, ali svakako to ne radim zato što sam eto kao ne znam šta hoću ili ne znam šta ću od sebe. Cure, izbelite ga malo. Saradnja je s njim teška, ali lepa. Gypsy and Friends, najbolja emisija na televiziji Grand, na najmlađoj televiziji na Balkanu trenutno. Naravno da sam ja protagonista te emisije. Naravno, glavni boss je Rade. Rada nam je otkrila da joj je vrlo drago što je dobila poziv za emisiju od Kebe, ali i koje njegove pesme su joj omiljene. Nemam drage, nemam druga, život mi je samo tuga. Ako ćemo vesele, Bregidi Džanom. S obzirom na to da je ovoga puta otkrila stomačić, pitali smo je na koji način ga zateže. Ne vežbam ga, nego sam sad stegla za snimanje. Kičma je dobro, sve je na svom mestu kao što vidite. Pipnite, slobodno voditeljka može da pipne. Sve okej. Okay. Kičma je dobro, stomak je dobro, tako da to je to. Ništa, samo mnogo radite. Rad i samo rad. Za kraj, Keba je imao još jednu malu zamerku,
koju ćemo mi uvažiti za ubuduće. Znam, kad god pričam za vas, mnogo kažem, a vi izmonitirate vrlo malo, pa neću da budem opširan, da bi vi, ba znaš što još nešto nije rekao. Nadamo se da će Keba ovoga puta biti zadovoljan našim radom i montažom. Joca Stefanović iskoristio je sunčan dan kako bi prošetao svog kućnog ljubimca. Sa kojom namerom njih dvoje kreću u šetnju i da li je slobodan, kako kaže u svojoj novoj pesmi, saznaćete u narednom prilogu. Joca Stefanović svoje slobodno vreme posvećuje relaksaciji sa kućnim ljubimcem kojeg vodi u duge šetnje nedaleko od reke. Šetamo se tako, ona traži mužjake, a ženke. Iako nam ne deluje miroljubivo, ponosni vlasnik ženke, Rottweilera, uveravao nas je u suprotno. Ovo je Cuki, moj kućni ljubimac, Rottweiler, ženkica. Inače, jako je umiljat, ali samo kad ovaj... Neće ti ništa, nema. Samo nemoj da gledaš u oči, znači sve neće ti ništa. Ona ima 9 godina, znači bukvalno ovaj, od malih nogu, što se kaže kada je bila štena, ona je bila kod mene i ovaj, evo već 9. godina. Tako da, matora, stvarno su odani prijatelji, to mi je nekako najbitnije. Ali vidim da se ti nešto stegla, neće on ništa, ne, sekiraj se. Zanimalo nas je da li je kuca ikada nasrnula na nekog, budući da nas je ispitivački posmatrala sve vreme tokom intervjua. Pošto ja imam prodavnicu ispred kuće gde dolaze, da kažem, likovi iz kraja i to, i sad malo ne poznaju tu okolinu i zalutaju često moje dvorište, a ona kao svaki pas koji čuva svoju teritoriju, hoće da zaštiti to. I nije stvarno niko gujela, ali je potrčala, bilo je bežanija preko ograde i ostalo. Pomislili smo da bi je možda kučići oplemenili i ublažili joj preku narav. Nije se šta nije. Nikad nije matoro za to, verujem. Ali nije ona neki, imala je kao neku fobiju malo od majke. Mi smo probali, ali ona nije htjela, ono, kao da se plašila da to uradi, tako da. Joca je odlično upoznat sa teorijom da karakter psa oslikava i karakter vlasnika. Čak sam i čuo ono, što se više provodiš vremena sa psom, ono, postaješ kao on, ličite jedno na drugo, tako da ja ne znam, ona ima malo veću glavu od mene, ali ne znam da ličimo i to. Stefanovići se porodično brinu kako bi njihov ljubimac imao kompletnu negu. Ja je dosta četkam, ono, ali majka se o njoj brine što se tiče hrane, jer ona to kad spremi i nama, đuture i njoj, sve je džumle, to i ajmo. Porodični pas i porodični ručak, sve, to je član porodice u stvari. Slobodan, evo sam, posle mnogo vremena, vazduh uzimam, punim plućima. Pre nekoliko dana, svetlost dana ugledala je Jocina nova pesma pod nazivom Slobodan. Slobodan sam u svemu. U dalju, u trčanju, slobodan sam ovako, ja i ovo moje čudo. Nisam sad napravio pesmu da bih našu devojku, nego tako se zadesio trenutak, stvarno. Kažu, super, sad si slobodan, ako si slobodan, dođi na kafu, znaš, to je sad već postalo fora, znaš. Ako si slobodan, ajde da se vidimo, jer ako ne znam, aj vidjet ću, znaš to. Dok ne ispoštuje odlaske na pomenute kafe, mladi pevač vredno radi i na ostalim projektima. Spremim jedan duet koji ću verovatno ispromovisati na Grandov festivalu, to će biti malo kasnije. U pitanju je muško-ženski duet, opet sam ja tu umešao svoje prste, znači to je moja pesma. Verovatno će biti duet sa Harisom Džinovićem, tako da, ovaj, ali o tom potom, još je rano da se priča o tome, treba da nađe dobra pesma. Na njegovoj ruci naše oko uočilo je novu tetovažu, i to na španskom jeziku, a da ne bude zabune, Joca nam je preveo taj citat. To je neki moj životni moto. Kaže, ja sam više od onog što se čini da ja sam sva snaga ovog sveta unutar tebe. Pa evo, vidiš kako je ona raspoložena, znaš, ona kidiše na sve živo. Nismo želeli da izazivamo sudbinu, te smo ostavili verne prijatelje da kidišu zajedno i da promene statuse slobodnih. Posle mnogo vremena vazduh uzimam, punim plućima slobodan, sada znam, tek je život počeo. Imamo još grandioznih priča za vas, a jedna takva upravo počinje. Došli u nama svi, braćo, sestre, drugovi,
ispred Šabačkog narodnog pozorišta. Okupljali su se usplahireni kandidati koji su se pripremali da pokažu svoje glasovne potencijale stručnom žiriju Grand Produkcije. Pođimo krčmu staru, gdje cigan stari svira, da uz uke violine nađem srcu mira. Pa ne su šta bude, bit će. Malo sam možda vežbala juče i to je to. Pa ja se nadam da će proći. Očekujem da prođe. Neki od njih imali su tremu, jer će okušati sreću prvi put, a neki su nam poverili i koje muzičke numere su odabrali, kako bi se predstavili u najboljem svetlu. Toš, Bože brani od zla i Zoran Kalajzić, Dobro večer izgubljeno narod. Pa pevaću Ne idi s njim i Ugasila se. Magazin, Ti si želja mog života. Saša Matić, Kralj izgubljenih stvari. Pa ja sam se odlučila za Isplaće se otvori dušu i Kralj ponoći. Neposredno pred početak audicije pristigli su i članovi stručnog žirija. A budući da je Šabac poznat kao rodni grad mnogobrojnih vrsnih pevača, očekivanja su bila i više nego velika. Pa vrsne pevače, to očekujemo. Ima dosta talenata, ima dosta, bit će opet uzbudljiva sezona. Ali ono što mene ohrabruje, to je da su zaista sjajni kandidati. Ja se nadam da ima još muzikalnih, sem nas nekoliko koji smo već napravili neke karijere. Ali ovo je muzički grad. Ja očekujem da će biti dosta dobrih kandidata koji će normalno zadovoljiti sve kriterijume naše i moje i Sašine i uopšte nas. S obzirom na to da je Šabac rodni kraj i Šabana Šaulića, nismo mogli da ne upitamo hoće li popularni pevač biti popustljiv prema Šapčanima. Ja sam čovjek pravičan. Ja volim kad neko zna da peva, ja njemu dam i dušu i srce, kao što je to meni isto tako dato kad sam ja počinio karijeru. Neću gledati one koji nisu kvalitetni, u svakom slučaju. Samo vi slobodno pevajte i opustite se onako muški šabački. Odmah da vam kažem. Odmah na licu mesta kažem ko ide u takmičenje, ko ne. I da li ćemo nekog javiti? Jedno sad se gume, bar još jedno. Audicija uspešno počela budući da je već prvi kandidat oduševio grandiozni žiri, dok su devojke i ovoga puta bile u manjini. Prvi dečko i devojka koji su prošli dalje do sada su već učestvovali na audicijama. Prošle godine sam ovde bio isto broj 1, srećan broj i sad, tako da vidjet ćemo, opet idem u takmičenje. Prošle godine sam ispao u prvom krugu, a nadam se da će ove godine malo više dogurati. Tremu sam imala ogromnu, sad je već bolje, imam osjećaj da sam prošla. U početku, ono kad smo rekli, nisam mogla da vjerujem, zato što sam bila već u Sarajevu, pa nisam tamo prošla, ali sad je bilo bolje, valjda. Hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala ti, hvala za sve. Propustio priliku da uz šalu i smeh zabavi i opusti kandidate. A direktor Grand Produkcije poverio nam je ko je od prijavljenih bio najzanimljiviji. Barbike. Barbike su mi bile najupečatljivije, njih dve kao sestre bliznakinje nikada se nisu prijavljivale na Zvezde Granda i onako interesante su, evo, prošle su pa ćemo da vidimo šta će biti na jesen. U baražu si ispojela? Da. Ajde, ideš pomoći. Prošlo si, ideš. Na kraju šabačke audicije, Saša Popović je bio više nego zadovoljan kandidatima, koji su pokazali zavidno pevačku umeće. Imamo pobednika koji se prijavljivao tri puta u Šapcu na audicije, to je Darko Lazić. Opet smo jedno 12-13 kandidata izabrali, tako da mislim da će ova godina da bude ono što se kaže možda i jača
od prošle godine. Očekuje nas uzbudljiva nova sezona sa dosta noviteta i promjena u konceptu emisije Zvezda Granda. Kako će se odabrani pevači snaći u takmičenju, ostaje da vidimo. Ali jedno je sigurno, gledaoci će sigurno uživati u novim takmičarskim emisijama Zvezda Granda, koje će se od septembra emitovati na Prvoj srpskoj televiziji. Bile su ovo grandiozne vesti. Verujemo da jedva čekate nove izveštaje iz života poznatih, te nastavljamo istim tempom. A do tada vam šaljem grandiozan pozdrav.